Nikola, ponekad je najvažnije pobediti, a sve ostalo ćete analizirati već od sutra. Teška utakmica, bez obzira što je protivnik bio sa 10 igrača celo drugo poluvreme. Veoma teška utakmica za nas iz više razloga. Pod broj 1, ekipa Slatine je iskusna ekipa, ekipa koja ima centarfora koji zna da igra fudbal, zna da daje golove, organizovano se brane, znaju da igraju. Mi smo to znali pre utakmice. Imali smo dve, tri dobre prilike u prvom poluvremenu, nismo uspjeli da damo go. Dali smo ga iz opravdanog 11-terca. U drugom poluvremenu jesmo imali igrača više, međutim, sama situacija da moramo da pobedimo. Uđe i nervoza kod igrača, dođe i do umora. Činjenice da zadnjih nedelju dve ne treniramo baš kako treba, s obzirom da se dan se skratio, moji igrači, većina njih radi, imamo i školarce, tako da osjeća se umor kod mojih igrača, ali kažem ponovo, to je razlog zato što se u zadnjih nedelju dve slabo trenira. Morat ćemo malo da poradimo na tome, morat ćemo da nađemo neki modus. Palite reflektor? Kontaktirali smo ljude koji rade u organizaciji treninga na Veštačkoj travi, međutim trenutno su svi termini zauzeti, ali kažem ponovo, morat ćemo da nađemo načina da se kvalitetno i dobro trenira. Vraćam se na početak, ipak je najvažnije pobeda. Jeste, tri boda su tri boda, idemo dalje, sljedeće kolo gostujemo Đerdapu. Đerdap je dobra ekipa, drugoplasirana ekipa, tako da nadam se da ćemo ove nedelje bolje, kvalitetnije raditi i nadam se dobroj utakmici u Kladu.